26. Kome torbe? Ovo je Tari Šast, njih. 26. će biti. Opa, 26. Ajmo da se počastimo, cakiru. Pazi samo, ti se... Ne, ok, ne. Može? No, no, no. Jebota život. Premoć na slikovu. Nemoj dira dok ona ne vidi. A slabo je to postane. Treba se da vidite da pošalje nešto. Pa Cedevita i poslala. A Cedevita sam solidno napušio. Razumiješ? Možda probudno. Pa ne mogu, živci mi se dignu, jebi ga, ljudi. Znaš kako to... Možda je probudim se. Možda što budu. Družeš, skošće ona za ovu odmah. Drugi put, uzimamo bolji, dajte još. Dobro, ova slika. Ljudi isto napušuje, isto diglo me tlak, ljudi napušuje, ljudi potrošili para na nas, poslali svaki put ovo, ono, znaš. Znaš kako to je ružno. Pričaš li se dolinom sad? Ne. Što je bilo? Nije. Ne, ne, zbog kiša. A vidi javi je svakog vrata, došao ti je to. Odi ti odnesi zvuk tamo. Neću doći zvuk vam da vidi reću. A odnesi samo za stol, nemoj to da je tu. Zove, probudi. Obradovate se. Kaj? Pesme moje, pesme moje. Ti odmah zastavljamo. E, Miki, jedno pitanje. Pošto... Slavu, sve što ti treba. Lila, e, čuješ? Da vam, da pogledaj. Hajde viš vam šta vam je stiglo. Stiglo vam vam nešto, majke. Hajde pogledaj. Pa ne, da donosim da...